Gostima u studiju, naravno svim gledocima kraj malih ekrana. Počinjemo ovo veče iz Shishabara sa Filipom Carom. Filipe, dobroveče, dobrodošao. Kako si? Pa dobro, malo umorno od svega, ali dobro. I to je kod tebe, čini mi se, prethodnih dana pa i nedelja unazad promenljiva kategorija. A da, ja sam non stop u nekom šprintu i ludilu. Tako da sam stalno umoran, stalno sam nešto u glavi labilan, ali nadam se da će biti bolje. Pa vidjet ćemo. Sad ne izgleda za sada da će biti to u neko dogledno vreme, ali možda nas demantuje. Znači tempo. Tvoja veza sa Majom Rinković je jedna od najturbulentnijih, pa mogu slobodno da kažem i najturbulentnija trenutno u Zadruzi, zbog čega konstantno, svakodnevno dolazi do tih žestokih, kako fizičkih, tako i verbalnih okršaja, pa gotovo na svakih sat do dva. Darko, zato što je Maja teška kao crna zemlja, a i ja. I ona ima tu posesivnost i ljubomoru, brutalnu, koju na momente prebaci i na mene. Mislim da sebi dozvoljava baš dosta toga, a meni zamjera sitnice. A sebi, barem ja to vidim sad, ali grešim, ne znam, sebi dozvoljava puno, a meni zamjera ono, mjeri mi u milimetre. I onda dolazi do haosa, znaš kakva ona, ja ju obuzdat ne mogu. I onda krene to ludilo neko i ne znam šta bi ti rekao. Čini se da si već sada na ivici živaca. U nekoliko navrata si u prethodnih nekoliko dana pokušavao da staviš tačku na taj odnos i da joj zapravo daš do znanja da takve scene koje ti ona priređuje više nećeš tolerisati. I znao si da kažeš to ako je neko voleo, to možeš da radiš tamo gde možeš, gde to može da ti prođe, ali kod mene više ne. Koja je to krajnja granica koju Maja ne sme da pređe? Da li je već zapravo i prešla? Pa znaš šta je, to mene najviše boli, ali ja kad znam da sam kriv pa mi neko nešto radi, onda ajde, ali mislim ja sam toliko glavno da budem ispravan nekako prema njoj i toliko malo gluposti radim, a znaš da ja sam isto, što se kaže, toga nemiran, ono, što se tiče i kad sam u vezi isto volim nekad i da imam komunikaciju možda i s nekim drugim ženama ili nešto, ili pogledati ili nešto, nisam baš sad ono ko konj, ali ne znam, pokušavam da budem što bolji, a imam osjećaj da mi ono, da ona vidi stvari koje uopće ne postoje, a da sam ja u pravu da ona radi možda neke stvari vezane za Janjuša. Koje to stvari konkretno vidiš? Pa vidim tako neke njene provokacije sitne, vidim i njegove. I njegove? Da. Šta to radi? Pa vidim da on prilazi čak njoj u svakoj situaciji kad ja i ona nismo dobri i čim je neka svađa, čim je neka frka, indirektno uvijek nju provuče za stolom dok priča. Vidim da gleda često u nju, baš često. Pogleda u nju pa u mene. A rekao je da mu vas dvoje nećete kao celina biti tema sve dok ste zajedno, a kada se, iako se budete razdvojili, da će komentarisati tebe i nju ponaosob. A da će se uzdržati od toga dok ste vas dvoje u vezi. Sad, s druge strane, od tebe čujem da si tekako na neke načine direktne ili indirektne meša u to. Jeste, čak i kad se mi posvađamo, čak jučer je Valja i prišao do kreveta, to nisam vidio, vidio sam kod BC-a. Kad je prišao dok smo svađali je gledao kao njoj nešto i tamo smiri se s kauča. Govorio, mislim, on je trebao smirivati situaciju kad je on bio u pitanju. Ne sada, ali dobro, nema veze. Ali mislim da i ona da nekad povoda i mislim da ona meni sve izne... Ja sam siguran da ona mene voli. I da je to sve s njene strane onako kako ona kaže, ali mislim da mi ne vjeruje i da se boji i onda u tom strahu radi neke stvari. A da li ti daješ povoda da ona u tebe nema povjerenja, da se zaista boji za svoj status kada si ti u pitanju i za svoju poziciju? Pa možda i ja sam u nekim situacijama dao povoda s nekim svojim izlaganjima, ali mislim da da bi trebala stati s nekim stvarima zato što će izazvati kod mene to, jer ja čudno reagiram kad ljudi rade tako neke stvari. Bojim se, samo ne bi volio nikada to njoj napravimo. Bojim se da će ona proizvesti u meni takav inat i takvu našo ludilo da će ona napraviti nešto što neće biti dobro. U kom smislu? Ono da ću prići nekoj djevojci ili nešto, ono da će probuditi, bude li radila ovo što radi. Rekao si, siguran sam da me Maja voli. Ja sam se opet siguran da tu neko osjećanja postoje. Sad, kako da ih nazovemo i definišemo, to je sad već subjektivna stvar. Ali da li je zaista vaš odnos ovakav kakav jeste, da li je to realan prikaz ljubavi? Da li jedna veza, bilo kakva na ovom svetu, na taj način treba da funkcioniše? Mislim da malo koja veza ovdje prikazuje pravu i istinsku ljubav, ali ova moja i njena sigurno da ne. Ali ja znam da smo imali odnos stvarno na polju. Bilo je 2-3 puta velikih frka. Jednom 3 puta. Sve ovo ostalo je bio moj trud da naš taj odnos bude dobar i da se ona osjeća dobro. Ali mislim da nam je odnos trenutno katastrofa. Da li ću ga ja uspjeti dovesti u red, ne znam. Da li će ona stati da radi neke stvari koje meni smetaju i prestati meni zamjerati neke stvari koje su normalne i kojih prosto da i nema. Jer vidio si u prošlom odnosu, ja malte ne nisam ni razgovarao kad sam završio, niti se obraćam Dalili nešto, niti ja nešto... Pa dobro, kada uđete u raspravu za crnim stolom, zna to da potraje. I to potraje i bude onako žustro i žestoko. I to opet Maju nervira i daje joj povoda, prepostavljam, da ona misli da čim tako žustro ulaziš u rasprave sa Dalilom, da i dalje nisi čist kada su emocije prema njoj. A znaš kako ti je kod Maje, ako ne uđem u raspravu, ako ne demantiram sve neke navode, onda ostavljam prostora. Ako to sve radim, onda ulazim u raspravu. Tako da moram naći neku zlatnu sredinu, opet nekako da po pitanju Dalile odgovorim onako sažeto i u nekim crtama. Uvijek sam imao nekoga, znaš šta je meni Darko najveći problem tu u Zadruzi, što sam uvijek imao nekoga pored sebe zbog koga trebam kad pričam i s tobom kao voditeljem ili novinarom ili sa, ne znam, narodom, ajmo reći. Jer nekim uvijek sam trebao govoriti onako kako bi trebao neko čuti. A ne onako kako bi ja inače, da, znaš, ono... Sa mnom kada pričaš, govori onako kako ti želiš. Da, nego, znaš, ono, sad ja moram toliko precizirati, toliko se unesti, toliko pričati, toliko se svađati da bi neko bio siguran. A sad ćemo malo drugačije, ja nemam više živaca ni strpljenja. A šta ćeš konkretno da radiš sa Majom? Pričat ćemo i o Dalili i o tvom odnosu sa Janjušem. Šta ćeš konkretno učiniti i promeniti ili uvesti neka pravila, šta god, kada je Maja u pitanju, da bi veza mogla da vam funkcioniše, pošto ovako vidiš i sam da ne ide? Ja ću jednostavno gledati da ne radim stvari koje njoj smetaju, da se niti direktno, niti indirektno obraćam djevojkama koje njoj smetaju. Kaže da gledaš i Marijanu. Da, ona sad u tripu da gledanje Marijana. Šta će Marijana na tom krevetu? Neki dan je bila u tripu za Sanju, ono, ludila. Pa na sve to i Viki. Da, i Viki. I samo se pojavljuju nove osobe. Ja ću gledati da s tim osobama nemam komunikaciju ili imam vrlo onako, kako bi ti rekao, skromnu i direktnu, da ne radim ništa što njoj smeta, a svaki njezin korak ću pratiti. Svaki njezin korak, svaki njen pogled. Ovdje i pod kamerama znam da će mi se prikazati neke stvari, bude li ih radila, tako da... Vidit ćemo. Ja ću se potruditi, jer stvarno ja znam da se i sumnja u tu našu vezu i to, ali to je jedina osoba, ja mislim, u kući koju stvarno istinski volim. Ti je istinski voliš, to verujem i to si i sam priznao, ali da li si zadovoljan svojim izborom emotivne partnerke u tom smislu da, znaš kako kažu, da naši emotivni partneri predstavljaju nas same. Da li je Maja Rinković tvoj odraz? Da li je Maja Rinković tvoja slika u ogledalu? Pa, znaš kako, za dosta stvari ja Maju stvarno idealiziram u dosta situacija. Ne samo što se tiče fizičkog izgleda, nego kao osobu, kao čovjeka, kao mladu djevojku koja je stvarno u suštini dobar čovjek i spreman i da pomogne i da da i da pruži i svojim prijateljima i ljudima oko sebe. Uvijek je tu da pomogne bilo kome i stvarno u duši dobra. Ali ima taj neki feler. Možda jučer sam je uvrijedio, rekao sam da čak po pitanju intelekta, znaš. Uvredio si je i to nije prijalo. Ti si rekao kako ja mogu da budem u vezi sa devojkom koja misli da je Meksiko glavni grad Španije. Je li te sramota zbog toga? Da, ružno je što sam... Čak si je posle, izvini, u raspravi objašnjavao neke stvari i onda si samom sebi rekao pa šta ja tebi pričam kad tvoj mozak i tvoja inteligencija ne može da primi i da sažme sve ono što govorim ja. Da, ružno da sam to rekao, ali znaš, u tom momentu sam pomislio jebote kako ja njoj da nešto objasnim kad joj ne mogu objasniti da je glavni grad Bosna Sarajevo. Kako da je njoj, znaš, metaforički, ali ono... A te sramota zbog toga? Pa normalno da me sramota da to u raspravama, da se koristim takvim stvarima i da se još veća me sramota da mi ovako lice izgleda. A ne da kažem nekome da mu ne mogu objasniti neke stvari, jer je neshvatljivo da s 25 godina kaže da je glavni grad Španjolske Meksiko, onda je još manje shvatljivo. Onda to je, kad bi sad meni neko pokazao nju i rekao da je ta osoba rekla da je glavni grad Španjolske Meksiko, ja bih rekao da je ovo na mojoj faci opravdano. Ja bih rekao da je ta osoba iz džungle. Nemoguće da kažeš da je glavni grad Španjolske Meksiko. Nemoj zajebavati, to djeca... Da, to djeca od 4 godine ne bi rekla. A te sramota, njene sramote, odnosno, da ne kažem gluposti, ajde da kažem neinformisanosti ili neznanja iz tih nekih opštih, da kažem... Jeste, a opet s druge strane, kad čujem kako ona priča o nekim drugim stvarima i koji fond riječi koristi, kako izlaže o nekim stvarima, ja pomislim, evo te, ali moguće, znaš ono, ipak nije ona glupa. Kapira ona dobro stvari, kuži ona dobro i uočava i neke situacije i ovo i ono i razumije se u dosta stvari. Ali tako, nekad je ko malo dite i tako neke stvari. U kom smislu, tu govorim suštinski i sadržajno, se razlikuje tvoj odnos u vezi sa Majom i tvoj odnos u vezi sa Dalilom? Ne mislim ovde na seks, na vođenje ljubavi i na te neke stvari, pošto generalno znaš i sam, pretpostavljam da znaš stav zadrugara koji govore da se tvoj Majin odnos svodi samo na to. Na koji način si provodio vreme sa Dalilom, o čemu ste imali priliku da razgovarate i na koji način da imate neku komunikaciju, interakciju, a na koji način to imaš sa Majom? Smatram da sigurno da je Dalila zrelija od Maje. To je sigurno. Sad po postupcima, sad će neko reći, znaš, da možda i nije, jer i Dalilini postupci su u biti katastrofalni i kardinalne greške i ona radi. Ali, kao i ja. Ali u nekim stvarima, sigurno u vanjskom svijetu, da normalnije i zrelije funkcionira nego što možda Maja. Možda i ta razlika od tih 3-4 godine i presudno u tome. Ali mislim da je Maja znatno bolji čovjek od Dalile. Znatno i da ove stvari... Mislim da moj odnos sa Dalilom isto nije bio bajan. Na početku jeste, ali kasnije kad sam ja vidio neke stvari, kad sam malo skinuo ružičaste naočale i uočio neke stvari i nepravilnosti kod Dalile koje neće ona kod sebe za života promijeniti. A se sećaš šta si jutros rekao? Da, nešto sam rekao da žalim za tim odnosom. Pa rekao si to i rekao si Maji u oči da sad kad vratiš film i kad uporediš sve ovo što ti sada Maja radi, kad uporediš šta si imao sa Dalilom, da se Dalila tako uopšte prema tebi nije ponašala, da je čak bila mnogo bolja od Maje. Jeste, ja to priznam i sad. Moji odnosi Dalilin... A kako, izvini, a kako onda iz odnosa koji je bio bolji od ovog, iz tog odnosa izađeš i prekineš ga da bi ušao u neki gori, loši po tebe odnos? A to ne znam kako bi ti usporedio, možda ko Osmakčić. Znaš, ima ljudi s kojima ja u vanjskom svijetu se rađe vozim u Golfu petici nego s nekima u Ferrariju. Jednostavno je tako. do Maje, s Majom je gori odnos. Maja je teža osoba, luđa. Po mene, naš ono katastrofalnija 100 puta nego Dalila. I da, ja sad mogu reći bez trunke razmišljanja da je odnos sa Dalilom bio bolji nego odnos s Majom. Ali opet to ne... Bilo mi zanimljivo, evo, mislim, nametnula se da poredim i tu situaciju, bilo mi zanimljivo kada si prebacivao Maji što ti nije oprala onaj bademantil koji si sprljao posle haosa. S druge strane, tu postoji Dalila koja ti je pakovala, prala, slagala stvari. Jeste. Neke stvari ko Dalila sam se osjećao ko s nekim djevojkama kad sam bio s polja, ono što sam ja i naučio. Stvarno sam od malih nogu u tim vezama, mislim od malih nogu. U 14-15 godine nisam izašao iz veze, znaš. I na polju sam živio s djevojkama i sve. I su nekako bilo to djevojke. Znaš, ja sam bio neko ko je gledao uvijek da nekako obezbijedim neke stvari da bi ja i ta djevojka imali. Ta djevojka je gledala uvijek da je taj stan u kojem živimo čist, uredan, da je sve posloženo. Nisam morao razmišljati o tim glupostima. Tako funkcionirala i Dalila. A to Maja ne može da ti pruži ili neće? Nema vremena. Od čega? Od ludila. Razumiš, nema vremena od ludila. Zauzeta devojka. Da, zauzeta je gledanjem šta ja radim, di ja gledam i ludilom, ali kažem ti opet koliko god je gori odnos, toliko ja nekako kad je legnem pomislim, i sinoć sam samo vrtio i razmišljao, samo ono roller coaster mi je bio u glavi. Ja razmišljam i opet gledam, ali jebote, ja s Majom razmišljam o tim glupostima. Di ona pogledala, di sam ja, tuča oko nebitnih stvari. A veza s Dalilom je imala težinu i razmišljao sam, ja nijednom nisam razmišljao naš ono joj sa Majom, naš ono kakav je Maja čovjek po mene, po ljude, po ne znam šta. Ne mogu ti ja to riječima opisati. Mislim jednostavno da s Majom kad bi ja našao taj neki zajednički jezik, da ona ima povjerenje u mene, a mislim da će to teško biti. Teško ćemo ja i Maja imati normalan odnos ovdje u Zadruzi. Na polju bez problema. Pa ne bih rekao da je Napolju baš bilo bez problema. Ne, bilo jeste problema, ali pazi, u nekih 40 dana smo mi imali jedno 5 tuča. Jedno 3 žestoke frke. 3-4. To mojom krivicom. Zbilja mojom krivicom. Jer ona je mene ulovila u porukama, ona je mene ulovila da se tad zvao djevojke u Beču i ne znam, tako neke stvari. Ovo ostalo, ja sam stvarno radio na tome da se ona osjeća dobro i da naš odnos bude dobar. Kada govorimo o tom i Dalilinom odnosu, često si na meti kritika zadrugara zbog toga što čini se da si nemilosrdan u tim verbalnim obračunima. Znaš svašta da kažeš, neke stvari koje ovdje možda nikad nisu ni izgovorene. To Dalilu povređuje i vidimo kako reaguje na to. Mnogi te kritikuju zbog toga što kažeš da nemaš neku emociju i zapravo empatiju prema njoj. Da li je to stvarno tako ili ti želiš da se predstaviš da si bad guy, da si loš tip zato što taj imidž furaš ili šta god? Zar ne shvataš da nije sramota da jedan momak, da je muškarac prizna i emociju i da prizna empatiju? Dakle, to te ne čini manjim muškarcem ili manje opasnim, manje alfa i žestokim. Pa znaš kako, ovdje žene, ja sam 100 puta rekao, teško je živjeti sa jednom ženom pod istim krovom, a ne sa 30. A kad od tih 30 žena još se spoje par žena s kojima si ti imao nešto ili povrijedio ili one tebe, to je kaos. One te navedu na toliko tanak led da u momentu ova me tuče satima, maltretira, ova se sladi time i navodi na to, ova se dernja, ovo, ono, i još ti aludiraju u tom momentu na nešto i ti kažeš nešto i ja puknem, kažem, ona meni još gore i onda nastaje haos. Tako da ne opravdavam sam sebe za neke riječi, gledat ću da se ne ponavljaju više, ali opet, znaš zašto se i mi međusobno i muškarci i žene i zadrugari ovdje brzo praštamo jednim drugima, ali nema težinu. Ono što mi kažemo, mi smo toliko nervozni pod pritiskom i toliko od... Ja i Miljana... A nije da nema, ostavite neke reči, znaš, pamti se. Ostaju, pamti se, ali vjeruj mi da mi to pamtimo, pričamo o tome. Ja izađem napolje, ne zapamtim nijednu ružnu riječ što mi je neko rekao. To kao neko ti nalaže da se treba pamtiti. Mi to u takvom afektu radimo. Pa vidio si na samom klipu mene i Dalile šta se izgovaramo i onda odjedanput pogled, osmijeh i ruka. Uopće kao da neko upravlja s tobom i s tvojim jezikom i pokretima. Ne znaš uopće šta radiš. Šta da ti ja kažem, ja i Miljana jutro si imamo protupožarnu zabavu, razumiješ, kasnije sjedimo zajedno. I rekao si da je to jedini klip koji ćeš potražiti. Ma da, ono Milja kad je krenula, ono ju nosi onaj protupožarni. Ja kasnije, evo danas ja njoj pucam. Pričali ste u bušionici. Da, naš ono. Jutro zagrlim i u polju. To je nedokučivo. To vani ja nikad u životu nisam doživio. Daćemo sve od sebe da vas dokučimo u narednom periodu. Došli smo do samog kraja razgovora i evo, na kraju jedna brza pitalica. Za tebe moraš da izabereš ili guvernerka ili profesorska geografije. Geografija. Geografija, okej. Onda će Filip Car možda posle zadruge da se uputi u Meksiku, inače glavni grad Španije, a dok ne dođemo do tog trenutka hipotetičkog, vraćamo se kod Dušice u studiju. Dušice? Ne, ovo je bilo fascinantno.